Партизан. По-бързи съм от всяко футболера на света. От всяко футболера на света? Да, дефинитивно. Не, спод мене! Баш Звог Лахович, ако е по мен, може да и най-бели нападач тренуто на света. Йо, мало! Dobar dan, poštovani gledaoci, dobrodošli u još jedan Meridian Penalty Challenge. Moje ime je Ognjen Radosavljević, a naš današnji gost je definitivno najbrži, a vidjet ćemo da li i najbolji izvođač penala, Jovan Stojoski. Dobrodošao. Bolje vas našao. Princip je takav da šutiraš 10 penala i koliko golova budeš postigao, toliko 1000 se donira u humanitarne svrhe. Koliko očekuješ? 11, jedan će biti kroz noge, a taj važi 2. Hajde da vidimo, sad je ovo bila jedna provokacija. Prema što počnemo sa praktičnim delom, a to je izvođenje penala, kaži mi koliko često igraš futbol i koliko si dobar u njemu zapravo? Zapravo sam odličan, ali se o tome čuti, jer ga ne igram. Zabranjeno mi. Ovo je zbog mogućnosti povrede, tako da nema potrebe da rizikujem svoju atletsku karijeru zarad futbala, kojeg sam inače i trenirao pre atletike. Znaš ono, uzeli ste mi 10 poena, neću da igram. Doviđenje. Može? Može, može. Biću nemilosrdan, brate. Samo napred. Dobro. Mislim se zagrejao, bit će bolje. A da li si, to jest šta misliš, da li si brži i od najbržih igrača ove naše domaće lige, recimo Ohija iz Zvezde ili Meniga iz Partizana? Najbrži sam od svakog futbolera na svetu. Od svakog futbolera na svetu? Da, definitivno. A čekaj, pa Usain Bolt je sad valjda neki futboler kao treća liga. Ovo. Ali u penziji već 2,5 godine. Tako znači. Ajmo da... Ne, ne, kad se zaletiš ko brzi Gonzales, uopšte ne vidim ni kretnju ni lopću. Ti idi kao slepi miš na radio talas. Sonarno, ono, ko delfini. Ajde da probamo sad jedan. Ne! Ne, ispod mene! Ne, ispod mene! Ja sad gađam to samo kroz noge, hoću pa posle da se opustim i ja. A da li si ti razmišljao nekada da se možda kasnije tokom karijere oprobaš u futbolu kao Usain Bolt? On je bio nešto na probama i u Manchesteru i u Borussiji i vamo tamo. Pa pregovaram i ja sa Manchesterom City-em, ali nisam zadovoljan ugovorom koji mi nudi. Samo 10 miliona nedeljno? Pa da, ali oduzimaju ti tu i porez i svašta nešto i u fazonu sam bolje ovo moje, znaš. Nije dovoljno googlao, zaboravio da sam trenirao fudbal. Pustili smo ga malo, prva dva šuta, čisto se skupi nešto. E, pazi sad ovo, ovo ne očekuješ. Razbušio me. A kaži mi, koji ti je bliži? Crno-beli ili crveno-beli dres? Ili možda neki treći? Crveno-beli. Crveno-beli, kao ovaj moj, kao Meridian. Kao taj koji to sve potiče od dede, on mi je usadio to u srž, tako da sam zvezdaš. Čekaj, ako dam levo, brate, ide i meni 1000, može? Ajde. Šalim se, neću, ajde. Ajde levo mi jednom. Sve u humanitarne su. Ne, brate, idem na svih 10 da dam, jesi ludi je. Četiri. A šta misliš, ko osvaja Ligu šampiona, a ko Ligu Evrope ove godine? Pa Ligu Evrope će Zvezda, sad za Ligu šampiona nisam siguran. Možda, ja sam inače navijač Barcelone, ali pošto nisu u mogućnosti da osvoje... Oni sad tek treba da vide da uopšte mogu da igraju sa Zvezdom. Voleo bi da osvoje Juventus, iskreno. Juventus, baš zbog Vlahovića. Zbog Vlahovića, koji je po meni možda i najbolji napadač trenutno na svetu. Si razmišljao da pređeš na fudbalsku karijeru? Sad pa da, sad za ovu svetsku u Kataru. Nešto me cima selektora, live, vidjet ću zbog ugovora. Da izbaciš Nemce i ove Italijane. Pa to, to. Može, brate. Ajde. 4-4. 4-4 sad. Idemo na petardu. Jao, skloni ga s gola, niko nek ne brani. A da možeš da budeš bilo koji fudbaler, da li sadašnji, da li bivši, na jedan dan, koji bi to bio?
Znaš, kao dajte nekog brzog. Filip Kasalica, ne, šalim se, Messi. Messi, definitivno. Pa najbolji igrač svih vremena. Onda da tu uopšte ne pitam Messi ili Ronaldo? Pa iskreno sad, nije sad kao zato što ja volim Messija pa ne volim Ronaldo. Meni Ronaldo nije ni u top 4 igrača na toliko ima nekako meni boljih, meni bližih nekako. Odličan igrač svakako, napadač, ali Messi mi je baš ono, tata. E, sad je već voda ušla u uši. Frka, a? Kakvu frku ima čovjek, žvači dupe gaći. Može? Sad je moj. Jao, sad sam htio kroz noge ova da bude. A Maradona ili Pele? Maradona. Ipak, broj 1 je Maradona. Broj 2 posle Mesija, ali ne, Maradona je svakako kultna ličnost. A i opet igrali su u različitim periodima. Fudbal kad igrao Maradona se dosta razlikuje od onog kad igrao Pele, gde su golovi bili dosta lakši za postizanje. Maradona svakako. Ja je stavio malo ovdje ispred zato što je neravno, pa moram slobodno, tu. Slobodno, slobodno. Da ne bude posle challenge. Pa ja ću ko Borjan onako. Korak ispred, a? Dao gol na drugi tamo. nije, dobro. Sad kada si izveo već ovoliko penala, da li ovo sve deluje dosta teže uživo nego putem malih ekrana gde pa, prosto deluje pazi, nemoguće gledam, da neko može da promaši? Da smo igrali na većim golovima, svakako je još manja šansa da odbraniš, ali ti si sam po sebi dosta visok i stvarno kad staneš na ovaj gol, meni ovaj gol izgleda kao kutija. Ali tu ja nalazim ono, rupe u zakonu. Darko Pančev! Protiv takvih imam posebnu motivaciju. Crvena zvezda! Pa nije! Ali opet a brate, ne može! I kaži mi za kraj dva reprezentativna pitanja. Pod jedan, šta misliš, da li Makedonija može, oni su u baražu, tako da se plasiraju na svjetsko prvenstvo u Kataru, jako će im biti jako težak taj baraž? Što se tiče Makedonija, koliko znam, oni su izvukli najteži put za, tako da, mislim, otpisani su, iskreno, bila bi senzacija. Sad kad bi se plasirali na svjetsko, to je kao kada bi ušli u finale na svjetskom prvenstvu. Od prilike, da. Tako da, opet navijam za njih da prođu, ali šanse su baš, ono, 3,4% da to odrade. Ne. Lopta je prenaduvana. A drugo pitanje, koji su dometi reprezentacije Srbije u Kataru? A što se tiče dometa srpske reprezentacije, pa eto, sad su gasu, sad su u hajpu i ono, puni su samopouzdanja, nadam se da će pre svega proći grupu. A onda svašta je moguće. Tako. Ajde, izvedemo i taj posljednji penal. Ajde. Jao, malo! Ne, ovo se ne računa, ovo je bilo samo... Ovo je bilo samo za publiku. Što to radiš, brate? Pa onda je mogu ja odavde da šutim. Nećeš! Prijateljski 5-5, brate. Pošteno. Zbog otkaza na poslu, počeo te sačuvam, brate. Odlično je počeo, ali onda uključila se mašina. Teška kategorija. Nije predviđen. Aj stigni ovu. Hoćeš jedan zlatni go, e. Ako odbraniš ti si pobedio, ako ja dam ja sam. Ajde. Majstorice. Ovo nije u pravilima, ali tu su pravila da bi se kršila. Če da izbacim ovu da mi ne maleriš. Ali ako promašim ništa, sećaš se i sve ovo ne postoji. Niko. Kao ja, niko. Dajte dečku medalju, pošaljite ga na svjetsko prvenstvo, olimpijadu. Ja ne mogu više. Lopta je okrugla. Ako ispim po 100 dobija zahvalnicu i tapšanje po ramenu.
ne mogu da mu polomim kameru. I to u farmerkama, poštovani gledalci. I to, brate, ne običaj farmerkama, nego ova long verzija. Znači, skraćuje mi korak. Mislim da je to... Upravo su nam javili, selektor Pixi je vrlo nezadovoljan što si promenio državljanstvo, ali zato Makedonija dobija desnog beka, 84, pa to je kao Marcelo. Pa ja neću izlaziti iz 16 terca. Pogledaj, Physics 95. Pa to je to, nisam zadovoljan ocenom. Zovite šefa. Promenit ćemo, ali neki se još malo dokaže, ima sad svjetsko prvenstvo, bit će i olimpijada. Nadam se da nije ipak tako loš. To je to, to je to, to je to. Hvala ti što si učestvovao. Hvala tebi što si mi odbranio pet. Ja mislim da ti je ovo highlight karijere. Pa, realno i jeste. Dame i gospodo, napišite još u komentarima koga biste voljeli da vidite u nekoj sljedećih epizoda. Hvala vam što ste nas pratili i vidimo se u nekoj sljedećoj epizodi.